Tragedija u kojoj je stradalo 9 osoba, 7 ranjeno, duboko je potresla Srbiju. Na sastanku gradskih čelnika i predstavnika institucije koje se bave decom zaključeno je da je potrebno razgovarati, povećati nivo bezbednosti dece, prosvetnih radnika i svih građana Pirota, kaže za televiziju Pirot gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Jedan od zaključaka je isti kao i zaključak koji je Ministarstvo obrazovanja prosledilo mailom svim školama da u narednom periodu obrate pažnju na decu kako se ponašaju, da to ne bude možda kopiranje ponašanja, da povećaju nivo discipline u školama i dežurnih nastavnika i dežurnih učenika i pomoćnog osoblja i psihologa i pedagoga i naravno direktora. Jedan od zaključaka je da u nekom narednom periodu ali da odložimo malo, da to ne bi bila isključiva priča o tom događaju u nesrećnom u Beogradu, da se održe roditeljski sastanci u naravno svim školama, da uključimo roditelje i da čujemo njih i njihove probleme i da vidimo kako njima možemo da pomognemo. Jedan od zaključaka je da se održe i što je moguće pre časovi razrednih starešina, a razredne starešine su i svi učitelji, a ne samo razredne starešine od 5. razreda osnovne škole pa nadalje, na temu tolerancije, vršnjačkog nasilja, solidarnosti, prijateljstva. Na sastanku je bilo reči i o bezbednosti dece, stanju u svim obrazovnim ustanovama koje prati i policija i Centar za socijalni rad. Po njihovim informacijama situacija u našim školama je bezbedna, ali moramo u nekom narednom periodu da podignemo nivo sigurno i na veći. Sve škole imaju video nadzor, posebna tema je kako ga koriste i kako on služi kao prevencija. Mali broj škola i gotovo nijedna nema fizičko obezbeđenje, osim što su to dežurni učenici i dežurni nastavnici, ali to je tako od vajkada. Dakle, u ovom trenutku škole u Pirotu jesu bezbedne, ali naravno ne treba se opuštati, treba raditi permanentno sa decom, jer su zaista u nekom modelu ponašanja koji klizi ka tome da je nasilje model. I u digitalnom svetu i u fizičkom svetu i zbog toga treba raditi na ono što sam rekao, na promociji solidarnosti, prijateljstva, volonterizma. Prioriteti će pored roditeljskih sastanaka biti i razgovori sa decom koja ukoliko imaju potrebu mogu da razgovaraju sa psiholozima, pedagozima ali i roditeljima. Vasić je predložio da predstojeći konkursi budu između ostalog i u znaku povećanja nivoa međugeneracijske tolerancije i solidarnosti u Pirotu. Ja sam im rekao da ćemo sve konkurse koje imamo za nevladine organizacije, lokalni plan akcije za decu i omladinsku politiku zaustaviti i prenameniti za ove teme. Dakle, pozivam i škole i institucije druge i nevladine organizacije koje se bave decom da se upravo bave ovom tematikom, da povećavamo nivo međugeneracijske solidarnosti. Na skupu je konstatovano da sve donete zaključke treba zajednički sprovoditi, a sve u cilju zaštite i bezbednosti dece i njihovog mentalnog zdravlja.